Sve radi jedan čovjek. On jeste vanredno talentovan čovjek, to nema spora, ali on i porađa, on i presuđuje i tako dalje, tako dalje. Da, vi kažete da... Prosto je to, loše je da je ne znam ko, da je Bog na zemlji, mi Srbi ne shvatamo blagoslovenost podele vlasti. Mi smatramo da je to velika nesreća, a to mi ne shvatamo prirodu, fiziologije, sistema. To je meni žao. Ne sada što sam ja protiv ovoga ili onoga, to uopšte nije bitno. Ja ne mogu da shvatim da ljudi ne shvataju prednosti podele vlasti, prednosti podele rada, prednosti specijalizacije, prednosti kooperacije. Pa da oni u Tirolu imaju zadrugu za jabuke, a ovdje svako se radi za sebe.